ovdje, čekaj, ovdje on, e, hladio. E sad, aj sad, aj sad je vesti. Ma stoj na kameri. Aj sad. To ćemo izbavati. Jel pol? Pušku izbaci i baci, stava te s njim. Stava te, znači, da je sam igrao. CGI. Jel igra, igra? 0-0. Ali bilo smo bolji. Igramo, igramo, igramo. A bolji ti? Sad. Druga! Druga! Eto, eto, eto! 1-0. Hajmo, hajmo, igra, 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 igra. Igra, izašla, izašla je. Nije. Prva bila, nije lani još. Nije van, nije van, igraj. Nije van, nije. Pa nije, da. 1-0. Udari u sisu, jedan. Prva. U stilicu. Ne bro. Je to ljubim sisu? Ja vidim. Kako ljubim sisu. Jel to prva, šta je to bilo? Ovo je bio greška, hajde. Hajde, hajde. Hajde baš. Na to pije dvije prvu prvu, ne može napadama ni izdao. Da, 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 da. Pije, pije. Sad, sad! Broj. Nemoj, nemoj! Aj, cilje, cilje. Daj, pušu. Ovo je dobro što to. Rekno ulaz vam u teren, nemoj da se zavali. Šta je bilo? Kako ja i ovaj Partizan se tu ugodili. Hej. Ja i ti se pukli sve snage i idem, idemo dalje ništa. Gdje malo da stegni, dobro. Ovi ne mogu vidjeti. Moraš paći na onaj sred. Te borio i na godinu. Nije toliko. Prije, šta je bilo? Nije toliko. Nije glumi, znaš da malo. Dobar. Gdje je novo? Joj, bar. Šta je bilo? Ja nisam vidio. Nije ti novo. Ne, nešto daj, ne spodobio. Daj, krvi. Nema da prikvat, nema šta. Daj, nastavi, daj, daj. Daj, zovku ude, bijelo. Kako ti biti bili? I to od šupona. E, ajde da vas u pevnice zavite tamo, ono, pogrebno društvo da... Da je jedan. Došlo do toga. Krenu te, ajde da sam prešao na drugu. Što ovo? Prva. Hajde sad. Tu. Tu. Oma. Oko je 3-0, jel? Oho, 16. Sad druga! Ja nisam ništa ostio. Nije, kad spot to, ono, ja sam ovo... Znači, rukom... A ti si dok, to može. Može pogoditi ikad. Ušao si mu u lak. Prva. Hajde, dihni. Opasno tako ide. Sad, hop. Drap. Druga! A, takva je jedina. Brza bila. Ooooooj, izvini. Evo ga, jes, stvarno došao. Došao, da. Sad ćeš na križati, Bosne. Možda će vam bilo štiljeti. Ovdje bilo prva ringa. Jes, bilo, bilo. Jel bilo? Jes, bilo. Jes, bilo. Jes, prži ovdje. Sad! Izvini. Da se ja prebacim ovako, ja stavam cek, cek. Ovdje ti ne bih sad. Igra! Igra! Dobra. Ovo sam je milimetar otišao. Evo, kužio sam pazu. Ne, nešto, na malo. Malo serija, malo opica, malo ljubo. Prva. Vidit ćemo čak. Igramo. Malo je tu. O, koji je tu drži? Evo, ovdje ćeš ti stavlja. Ne, to je, ovi dik nosi sve, vi dajte. Kako pogledu gorko? Dobro. Još jedna! Ovo ti zoveš ovaj. Ko?
ruka. Igra. Sam da... Oooo! Ne isti. Dost, Santos. Koliko je? Nini, dva je vam sigurno. Dva, ja. Da, da, da bilo je? Yes. Prva. Pusti prvu. Rupa je toka da ovo sa čerkom stoju unutra. Pusti prvu! Sad! Pa kažem ja! Sad! Nete da vuče ko bila. To je sa vremenom. Igra! Ja mislim ovo treba izdefinisati neka... Oooo, bravo! Ovo treba izdefinisati neka pravila. Ovo ne daje ovako. Čim pravili izmijem? Trebaš? Ne. Ajde, jebeš izmijem. Ajde. Dva. I to u prš. Zašao na pravo mjesto. Ruka. A šta ćemo se raditi? Znači taj prš tepne. Jedem te svakata. Baš mi je drago što mi je došla vi navijači na Elma da ide. Je li moguće? Opa! Šta je sad opet? Znate, ovo je mače. Ne, nisam čini. Šta je sad bilo? To su neki monafici. Ne, ne, nisam ga vidio, udario loptu i njega. Noga vam stava na meni. Opet ranjen. Ma nema šta, pobjecio bi vam. Satari vlada, jel? Ja podgledam jedno pravilo u Bronxu i još. Ovo je novo, ovo je nova pravila ovdje. Ali je stalo sine za ovo, znaš što ću reći moj kolik ženi, sve je najgore od tebi. Sam pokušao. Reći da imaš još neku crk. Igra. Izašla, izašla. Hajmo sad, uleti, uleti, no! Izišla! Jo, sreća! Ovo je bila prilika! Da, šta je bilo? Pa vama je izišla. Pa ti izašla tu? Ne, ne, tamo sam. Dio, kad ste vi šutali, izašla, boga. I ja vratio loptu da igram iznad. Ovo je sada. Koliko je? 3-2. Sada je 3-2 za nije, ali ovo je bilo na prebe. Samo ti igraš, nekim budi. Evo, daj, vaj, pa gdje si? Čekaj, evo, sačkaj, stan, amane, stan. Evo. A nije na prevaru. Nije, regularno. Dobro, daj pušku. Sudija, samo ima pravo pušku. Sad druga! Zato ovo kad si dao badala. Ne vem ti tereju, šta nije veći? Aha, tereš. Ne moram mi trčati ovako, kao malo veće. Ti moraš uložiti prije ovo, regulo to žele veći. Naj. Pritužbu moraš uložiti. Pizda. Ovo je bilo. Biće usvojeno. Ante. Ide šta je još? Prišćenje, hirski udaraca. Prišćenje, pojela sam.
Igra, igra. Igra, igra. Pa sam knuk će. Da, malo lop, srpimo. E, bit će se matak paneš, vidim se češ. Idemo. Aha. I sad, druga strana, evo je podajem. Sad nazad. Tako, tako. Vani, vani, prvo. Go, go, je, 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 je. Ide prvo. Znači, prvo. Na lijesti, patanje na hali. Ajde to. Ja nisam ni vidio što je. Ne znam šta gledaš tu. Gledaj, jedno. Ej, jebi. Ajde, sve, što pa je vokti, ne mogu ti. Hajde, hajde prvo, hajde prvo. Hajde prvo. Pokušaj i ništa. Velika, velika šteta.